ćemo naravno početi našu emisiju onako kako ste to do sada i navikli, predstavljanjem mojih gostiju. Danas sa mnom mladi glumci, sad ne znamo da će me oni ispraviti što se tiče onog mladi ili ne, ali u svakom slučaju i tekako uspešni najavljuju predstavu koja će biti izvedena večeras u 20 časova. Hajde da krenemo ako s moje leve strane. Đorđe Mišina, Ognjen Dragović i Vlada Papić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Mislim da nikada mlađe goste nisam imala u ovoj emisiji. Kako ste? Evo, super. Spremni za premijeru večeras. Kako ste vi? Hvala na pitanju, dobro je. Nije loš. Evo na samom početku da kažemo nešto o samoj predstavi. Predstava se zove Škola i sada već sam naziv možda može da nam negde ukaže da se radi o nekoj... Jel može da se kaže da predstavu da je teenage predstava? Pa jeste, govori o tom dobu srednje škole. Predstava počinje tako proslavom 10 godina mature i gde se svi... Bude se njima neke uspomene na te srednjoškolske dane i sećaju se nekih profesora i nekih događaja koji su se njima desili, roditeljskih sastanaka, tetkica i tako dalje. Da, raznih tipova učenika, od mangupa do sileđije, do štrebera, raznih tipova profesora koji se pojavljuju, raznih situacija u školi gde će ljudi koji budu gledali malo da se prepoznaju, da svi su prošli te dane sigurno. Pa da, koliko vas je na sceni? Ukupno u predstavi, znači u podeli nas ima oko 25-oro, gde najmlađi je 6. razred osnovne škole, a najstariji oko 22 godine. Da, kakve su vaše uloge? Pa, on recimo igra roditelja, on igra profesora, a ja igram učenika u školi. Dobro, i kakvi su karakteri uopšte i koliko je bilo teško da se negde uklopite u to? Hajde sad, pitam glumce koliko im je teško, ali pretpostavljam da postoji neka uloga koja je lakša za radi, nekako je mnogo teže. Pa ja mislim, pošto smo mi... Nekažemo tumačenje uloga. Da, ja mislim, pošto smo mi svi još mladi, neki su još u srednjoj školi, neki su završili, da je nama još malo to sveže, ti likovi u školi kakvi su, pa da kad smo dobijali uloge, na primjer, neko treba da glumi mangupa, neko se seti nekog iz svoje srednje koji je bio mangup i onda ga, recimo, neki način imitira. Da, imali smo osnov po čemu da igramo. Da, da, recimo. Jesi li ti mangup učenik ili... Ne, ja sam čudak. Mislim, u većini predstava tako igram. To je onaj neskoćeni u razredu, jel da? Da, da, odbačen i tako je. Dobro. Ja igram ulogu genijevog tate, ja sam profesor na univerzitetu i tako, malo sam čudan. Dobro, evo, ono što smo pričali pre nego što su se kamere zvanično uključile jeste da ovo treba da pogledaju mlađi, ali da treba da pogledaju i oni stariji jer će im evocirati neke, pa uglavnom su to lepe uspomene, jel da? Pa svakako. Biće zanimljivo i deci, ja mislim posebno neka stari razredi osnovne škole ili mlađe razredi srednje škole, a i naravno biće zanimljivo roditeljima da se opet sete tih dana u školi. Da, i posebno ta matura, tih scene te mature su najzanimljivije, jer stvarno ljudi koji se kao posle 10-15 godina opet susreću i kao vide jedni druge, pa se kao ko je više uspeo i tako dalje, pa se svi napijaju i ludilo postaje, to je totalno ono... I onda glavno kad se napiju, tad kreću te emocije, ko je zapravo koliko nije uspeo. I razredna koja se kao pojavljuje, koja još živa i to je isto fenomenalno. Isto naša koleginica Maja Šumunja koja glumi. Postoji taj moment u predstavi. Da, postoji moment, da, ono je isto fenomenalno. Koliko ste se dugo pripremali za čitav ovaj projekat? Ja pretpostavljam da je teško 25-oro ljudi uskladiti na neki način i da sve to bude sprovedeno u jedno dobro delo. Sam proces predstave traje oko meseci i po dana, ali nije uopšte bilo teško da se uskladi jer koncentracija, samo je trebala koncentracija da svi budu uključeni u tu probu i uopšte nije bio problem nikakav. Bilo je dobro organizovano zato što ima neke scene, bilo je podeljeno po scenama pa svaki dan se radila druga scena, pa smo se polako spajali pa se radilo po 2-3 scene i tako bilo je... organizovano. Da, i koreografije smo radili, imali smo koreografa Mirka Kneževića, bilo nam je lepo raditi sa njim, isto Darijan Mihajlović je reditelj predstave. A po knjizi Jasminke Petrovice, inače... A, adaptaciju je radio... Jeste se vi da dogovarali koje će ideo? Ne, nego ko sam zaboravi, pa... Dopuna. To je taj šlik sad. A Stevo Koprivica. Stevo Koprivica. Da, ali ovo nije jedina predstava koju smo radili po knjizi Jasminke Petrović. Tu smo radili predstavu Seks za početnike i ovo je najstrašniji dan u mom životu u režiji Vladana Đurković. Da, seks igramo već 3 godine. Da, Vladan je sa mnom u gimnaziju, tako da eto, znam kako je raditi sa njim. Obe predstave su igrale po više od 20 puta, što je ono... Očekujete, pretpostavljam, tako nešto i od škole. Nadamo se, da. Šta kažu oni koji su gledali generalne probe, recimo, je li to to? Da li je, očekujete onako uspešno, predstava je zapravo komedija, je li tako? Da, baš.
Pa ne znam, recimo juče na probi se Darijan baš smejao. Da, recimo. Da. Pa dobro, ljudi, mi smo sad nismo imali neku za generalnu probu veću publiku, sem od ljudi koji rade u Dadovu. Dobro, da. I oni na neki način su za sad oduševljeni, a vidjet ćemo za premijeru za dalje. Da. Da. Šta je glavna poruka ove predstave, osim da je to cilj je da nas smeje sve one koji dođu, da se oni dobro provedu, da ostave možda sve probleme ili onako privatan život ispred sale, ali kada izađu, šta treba da osete? Pa ja mislim da koliko god ljudi prođe kroz te škole, da će to uvijek ostati na neki način isto. Da će uvijek biti ti stereotipi tih ljudi, da će uvijek biti tih svađa, tih prvih ljubavi. Mislim da je to poruka da će uvijek na neki način sve ostati slično, da će biti ista iskustva. A poruka deci je, recimo, znate kako kad deca su u školi i onda kao jao samo da se završi škola, da počnem da radim, da se pokažemo da je zapravo škola najlepši deo života. I prva rečenica u predstavu moje je od kolevke pa do groba najlepše dječko doba. Dobro, ali vi ste počeli sad da radite, ali tako? Pa, na neki način. Na neki način, da. Mi smo ranije odrasli. A dobro, ali to je više nekako i hobi, zadovoljstvo. Pa da, ali dosta vremena posvećujemo tome uglavnom. Pa dobro, i treba da bude tako na neki način. Dajete dobar primjer kako slobodno vrijeme treba kvalitetno da se provede. Pa nas su počeli da zezaju drugari, da živimo to jest u pozorištu. Mm-hmm. Da. Ja, kako izgledaju te vaše probe? Ima tu prostora za neku vrstu zabave ili je striktno kada uđete tamo, radi se? Pa ja mislim na neki način pola-pola. Naravno imamo mi i neki odmor za vreme probe, ali mi mislim da većina koji idu u Dadov da uživaju u tome. Znači sve te probe, kogod bile i stroge i striktno kad se radi, ko to voli uživa stvarno u tome. I ono što je najvažnije i vam pozdravi što smo baš dobri drugari svi. Da, jako bliski. Da, ono što me zanima, evo vi ste mladi ljudi koji su tek onako počeli da se ne bavite se glumom od skoro, ali sada već dobijate neke značajne uloge. Sad kada pričam sa glumcima koji su i tekako ostvareni, oni mi uglavnom kažu pozorište nam je srcu drago, ali dok ne dobijemo ulogu u nekom dobrom filmu ili gledanoj seriji, ništa toga. Ali sada trenutno ovako iz ove perspektive mislite da je to istina, razmišljate tako o vašoj budućnosti? Pa, recimo, ja sam imao iskustva i sa snimanjem i ja mislim da jedno i drugo ima svoj čar. Da glumac treba da se pronađe u jednom i drugom poslu, ali stvarno Dadov na neki način, stvarno smo, i posle ozbiljna pozorišta ne mogu da se porede sa Dadovom jer stvarno svi smo ovdje mladi i drugari smo jako veliki. Znači, prvo ljubav, pa onda gluma i sve ostalo. Pa, meni je recimo, izvinite, samo pitanje kako ste mi postavili, možda to mi možete... Ne znam, zaboravila sam, šalim se. Da li joj sad iz ove perspektive važnije glumeti u filmu, predstavi ili pozorište može da zadovolji i te neke apetite? Sjetio sam se. Pa meni je iskreno mnogo draže da igramo u pozorištu, zato što nekako volim taj kontakt s publikom više. Nego, draže mi je nekako nego pred kamerom kad se igra. Ojena. Pa da, zanimljivo je, možda je malo i podloženo promjeni u zavisnosti od neke situacije. Imao sam i ja iskustva sa nekim snimanjima, mislim, potpuno je drugačija stvar od onoga u pozorištu. Šta je na predstavi važnije dok traje? Smeh ili aplauz? Na šta vi onako više reagujete? Ja mislim da je cilj to preživljavanje te uloge na sceni. Bez obzira na publiku kako god. Mislim da mi trebamo svaki put, da li bila prazna sala, da li bila puna, da se trudimo, da svaki put igramo, da damo svoj maksimum. Šta god publika, da li bio aplauz, da li ne bio, mi treba da odradimo svoj posao. Mm-hmm. Osmeh ili aplauz, šta je tebi odvažnije? Pa, meni je važno samo da publika, kada se završi predstava... Da se smeje i aplaudira u isto vrijeme. Kada se završi predstava i kada izađu iz sale, da kažu da im je vredno što su uložili svoje pare u tu kartu i da, da nisu zaželjeli zbog toga. I da dođu opet. To mi je najvažnije. Da. Pa ne znam, imali smo raznih scena u pozorištu i kad je bila prepuna sala i kad je bilo baš malo ljudi, ali bitan je taj neki opšti utisak koji njima ostane kada se završi ta predstava. Tebe uvijek ostavim za kraj ovako nekako idem, onda ti imaš najviše vremena da smisliš odgovor na pitanje. Da. No, hajde još jednom da ponovimo, dakle danas 20 časova, pozorište Dadov, je li tako? Sutra i preksutra su reprize. Također se igra u 8 časova. I Beš igrat ćemo opet 17. Da, ali mislim da su karte za ova 3 dana, danas, sutra i preksutra već rezervisane. Nisam siguran, mislim da jesu. Da, rasprodate su sva 3 termina do sad. O, pa dobro, znači, dobro je krenulo. Da, dobro, igrat ćemo opet za 10 dana, tako 17. maja.
Dobro, eto, tako da ja vam želim sve najbolje u daljem radu. Nekako malo smo upoznali sve one naše gledalce sa sadržajem ove predstave, a i sa vama. Tako da, drago mi je da ste ovoga jutra bili moji gosti. I eto, nadam se da ćemo se sresti, ako ne, da najavljujemo iznova ovo predstavu, onda kada bude bilo nešto novo. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku sledi jedan kratak promo, pa nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Gledajte našu Balkan televiziju, televiziju istine. Ostanite uz nas. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. Icom na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18, Avekom na kanalu 8, Targo na kanalu 20, kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ, Elite Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor, Zlatibor i Čajetina, Vizija, Novi Pazar, Juvideo, Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju. Poštovani gledalci, meni se pridružio profesor Fakulteta primenjenih umetnosti, gospodin Marko Lađušić. Najavljujemo jedan interesantan događaj za četvrtak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Evo, spreman za akciju. Za akciju sada ili za akciju sutra? Pa, zato što ovaj proces traje već danima. Imali smo nagradni konkurs gdje su konkurisali u stvari studenti umetničkih akademija. Znači, Fakulteta primenjenih umetnosti, Fakulteta dramskih umetnosti, Fakulteta likovnih umetnosti, Fakulteta muzičkih umetnosti, i onda smo u tom zbiru imali intervjue i šest imamo nagrađenih studenta koji će učestvovati u debati. Međutim, ta debata će biti otvorena, tako da mi smo izabrali nekako šest najsposobnijih za tu situaciju da se susretnu sa svojim nekako uzorima. Mislim, samim tim što će u debatu učestvati režiser i profesor Goran Marković je velika stvar. Mislim da, onda govorimo o Maji Lalić, urbanisti i dizajneru, osnivaču Mixer Festivala, zatim
To će biti Miloš Ilić, profesor dizajna, koji je, to je izuzetak i kvalitetan, ne samo profesor, nego i stručnjak koji vodi izuzetno složene projekte i poslove. Zatim Ana Martinoli, profesorca Dramske akademije, koji se isto bavi medijima i strategijom medija i u stvari nekako granicom između umetnosti i medija, što je u novo, mislim, u savremenom društvu veoma važno. I da i Boba Mojsilović, naš pisac, ona kaže, pisac, da, koja je nekako legenda te naše urbane kulture i nekako da, neko koji obeleži 80. godine. Znači, jedan veoma različita ekipa ljudi gde će studenti moći da biraju... Širok spektar karaktera. Da, moći da postave baš pitanja koje ih zanimaju i samim tim, da, inače debata otvorena, tako da i bilo ko od gostiju moći će doći, prisustovati svemu tome. Jel će moći da učestvuje ili će moći da sluša? Moći da sluša, da. Dobro. Mislim, mada ja ne mislim da će biti sprečen da neko da nešto i pita, ali to je ipak muzej, mislim, gde je sofisticirano, mm-hmm, onako moguća i takva vrsta komunikacije. Recite mi, obzirom na to da je bila, sad ne znam da je bila stroga ili nije bila stroga selekcija, u svakom slučaju je postojala, jeste li odabrali možda dvoje ljudi s istog fakulteta ili ste gledali da jedan bude sa ovog fakulteta, jedan, da to bude nekako ravnomerno raspoređeno? Uvek se ide na različitost, to je tačno, ali s tri fakulteta su studenti koji su prošli. Išli smo na to da to budu ljudi koji su u stanju, koji imaju hrabrosti da pitaju. Jer često jesu, posebno kad govorimo o slikarima kao profilu, nekako su povučeni. Malo teže se usude da nekako istupe iz svog nekog... Ne kažem, prosto nisu navikli na to. Međutim, kroz taj intervju sam koji smo imali, mi smo im rekli da ih to čeka u životu. A ko je bio najglasniji? Da sam Dramska akademija, menadžmenta student, da, tako da. Oni jesu ja već... Ja svašta pitam. Da, da. Pa dobro, oni su prošli takve filtere. Međutim, ovim studentima sam upravo rekao da će ih to 100 puta čekati posle u životu. Bez obzira kojom profesijom da se bave, naći će se u situaciji kada moraju pričati o sebi. Tako je. I to su ti trenuci kada ti pokušaš da realno živiš od svog posla i niko te neće tek tako pozvati da negdje radiš, morat ćeš nekoga ubediti da si ti ta osoba koja želi nešto da završi. Dakle, oni su usput dobili neki dobar savjet, iako možda nisu prošli tu vašu selekciju, ali na samom intervju dobili su i dosta korisnih savjeta, možemo sad to da kažem. Mislim, oni će biti isto gosti debate, u to sam siguran. Mislim, mm-hmm, da se niko nije naljutio stvarno, zašto bi, da li je prošao ili nije. Mislim, to nije bio cilj da ih ocenjujemo koji je bolji student, jasne, nego smo išli upravo na to da nekako dobijemo ravno. Ko će postaviti prava pitanja i ko će postaviti još bolje podpitanja, tako je, da. Šta je cilj u četvrtak kada debata prođe, kada ćete znati da je ona bila uspešna? Je to kada svi krenu da pričaju u glas, obzirom na to tako izgledaju te političke debate. Sad razli, ne bih ja pravila baš paralelu između politike i umetnosti. Ja mislim da je to izuzetna stvar kada tako neke javne ličnosti ili... A to nisu obične javne ličnosti, to su ljudi koji su mnogo radili na sebi. Znaš, govorite o Goranu Markoviću ili Milošu Ilić ili Maje Lalić, svejedno. Ti su ljudi mnogo radili na svojoj profesiji i na sebi. Neki su završili škole i vani, i uglavnom vani, što je isto zanimljivo, i došli su ovde. I ta šansa da se oni upoznaju, čak dešava se da oni posle i sarađuju. To je nevjerovatno. To je taj jedan... To je jedno suočavanje koje je retko, onako, jer oni posle toga će ostati na nekom koktelu koji će biti u istom prostoru, gde će stvarno neformalno moći dalje razgovarati. I ono što je meni cilj, da upravo te učesnike nastavim dalje dovoditi na fakultet. Mislim, imati, recimo, tako vrhunske dizajnere, ili Miloš Ilić već predaje kod nas na akademiji, ali recimo Maju Lalić jednom godišnje dovesti na fakultet je velika stvar. Znači, to su jednostavni, ali izuzetno sposobni i pametni ljudi koji, eto, mislim, lako prenose svoje iskustva, što je stvarno isto bitno. Znači, u debatama je jako važno da, sem toga što mi radimo na studentima koji bi mogli da predlože, da pitaju nešto, idemo na to da ti ljudi koji učestvuju u celom procesu su u stanju da na jedan jednostavan način približe određene strategije kroz koje su oni prošli u svom formiranju. Jer se oni ne stide toga što je velika stvar. Znate, oni ne pakuju sebe. Da, treba sada pronaći ljude koji će
biti spremni da ih eto pitaju ono što možda ih drugi uglavnom ne pitaju, nije bilo pretpostavljam ni to lako, ali me zanima ima li žena među tim učesnicima debate sad kad govorimo o tih šestoro izabranih? Pola-pola je. Pola-pola. Jeste li to namerno ili iskreni budite? Ne, nikom to neće otkriti. Jeste, znači. Da, zato što kažu za žene da su dosta pričljivije i otvorenije. Sad ne znam kako je to... Zavisi od profesije. Zavisi od profesije. Žene su nekada pragmatičnije i jednostavnije. I u nekakvim, moje iskustvo je na tim pozicijama odlučivanja da su žene mnogo otvorenije. Muškarci često vole poziciju da pokažu da su na poziciji. Zato je nekad bolje u tim nekim rukovodećim timovima imati žene. Hvala vam, profesore, na svom izlaganju. Generalno, da li su pozvani svi koji žele da dođu u Muzej primenjenih umetnosti, je li tako, u četvrtak, 18 časova, svi koji žele da čuju? Da, da, apsolutno. Da, pozivamo onda sve koje je zainteresovala čitava ova priča. Vama mnogo hvala što ste izdvojili vreme za našu Balkan televiziju. Hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, onda pričamo o jednom projektu na Ekonomskom fakultetu. Ostanite s programom naše Balkan televizije. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove 3 godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni se pridružio gospodin Đorđević Miloš, koordinator projekta Open CV Days. Pričamo o tome šta se u Beogradu dešava 10. maja, ali pre svega dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala puno što ste nas ugostili. Kako ste? Da kažem dobro, malo smo sada, sutra je projekat, pa je to malo da kažem, ulazimo u samu završnicu i sada imamo dosta obaveza. Ali svakako smo srećni što ćemo organizovati jedan ovakav projekat. Sada iz naslova možemo da naslutimo o čemu se zapravo radi, ali hajde da objasnimo kome je namenjen zapravo ovaj projekat. Tako, ovaj projekat je nastao još pre 2 godine u okviru naše druge konferencije Connect, koja se organizuje na Ekonomskom fakultetu ovdje u Beogradu. Prošle godine smo ponovo organizovali projekat i odlučili smo da ove godine projekat organizujemo na nivou celog univerziteta za sve studente. I mjesto koje smo odredili kao mjesto koje je zaista dobro za takve dešavanje jeste sam studentski grad gdje žive preko 4.500 studenta i gdje baš u studentskom gradu na Novom Beogradu većina studenta su 3. i 4. godina. Tako da mislimo da je to pravo mjesto i jedini ono što je potrebno jeste da
su studenti zainteresovani da krenu na praksu. Nažalost, ja ću nastaviti da kažem da, nažalost, pošto mi imamo tim studentske unije koji vrše promocije, imamo i profesionalni tim koji radi promocije. Ja sam išao sa promoterkama i prosto su i one bile, na primjer, začuđene kakve su komentare dobijale od studenta. Pa baš ću ja sad da radim, onda nisu htjeli da ni čuju informacije, onda im date flyer, nisu htjeli ni na poglede, nego su bacili, tako dalje. Također mi imamo, mislim da smo jedini sajam koji je ponudio studentima da mogu da pošalju CV i da dobiju savjet. Znači, ne da šalju CV za našu bazu, već da dobiju od nas savjete šta je potrebno promijeniti. Stigla je jedna količina biografija i mogu reći da je negdje samo 10% biografija ispunilo osnovnu neku formu slanja na sam mail. 10% nije čak da kažemo ni bilo baš kako treba, nego ispunjena osnovna forma. Dobro da to naglasimo. Kada šaljete, ajmo samo da već kad smo rekli, kada šaljete CV putem maila, obavezno morate da šaljete u PDF-u. Znači, ne možete u Wordu, zato što možda vam nije isti Word i onda tako je menja sam koncept. Niko se neće mučiti u današnje vreme da prebacuje iz jednog programa u drugi. Baš tako, niko se neće mučiti. Ima neke analize pokazuju da HR menadžeri koji pregledaju te biografije, to za nekoliko sekundi, znači, niti će, onda imamo CV koji kod radnog iskustva, naziv firme od kad do kad i onda jedan veliki tekst šta su radili. Znači, to nije potrebno, to ćete raditi na samom intervju za posao. I neka bude onako koncizan na jednom mjestu i kaže se da i najveći menadžeri imaju CV na jednu stranu. Tako, na jednoj strani, maksimalno dve, ali i oni sve smeste na jednoj strani. Ono što se uvijek postavlja kao pitanje, da li fotografija treba da bude u boji ili crno-bela? Pa iskreno, znamo kakva treba da bude, znamo u Americi da je, kako se zove, nije potrebna fotografija. Kod nas kažu da nije potrebna, ali je preporučljivo, iskreno. Po meni u boji i to, mislim, nije bitno opravno da li u boji, da li je crno-bela, samo da ne bude selfie iz toaleta. To se dešavalo, imali smo jedan već konkurs za jednu kompaniju, da su stvarno slali onda fotografije sa neki veselja, mislim, ne možete sebi dozvoliti ako želite jedan ozbiljan posao da tako pristupite izradi vaše biografije. Prosto to je na neki način vaša lična karta koju pokazujete preduzeću. Ja sad kad ste pomenuli te selfie, to ste pretpostavili da su to radile žene? Pa da, jeste. Tad sam pregledao i veći broj biografija i u principu... Uglavnom su to bile žene, da. Od 10 do 18 časova, kakav je program? Šta će se tačno dešavati? Tako, ovo je jedan sajam koji se organizuje na otvorenom. Ja se nadam da će sutra biti lepo vreme. Ali smo mi smislili... Da mi kažem, iskreno najavili su kišu. Pa znam, ali najavili su, kažu meni, ovi iz tima i za, ja mislim, za juč, tako nešto, pa nije bilo. Tako da se mi, molimo Bogu da ne bude kiše. Ali smo spremili plan B da će to biti i u zatvorenom delu, tako da pozivam i one koji, ako vide kišu, nemojte da mislite da sajma neće biti da je otkazano. Tako je, dolazi oko 20 kompanija. I to su velike kompanije, holding kompanije kao što je Delta Holding, NK Grupa, Banka Intesa, Saitel, Ernst & Young. Zaista imamo i IT kompanije, imamo kompanije koje se bave biznisima, prodajom, proizvodnjom, znači imaju neke hotele. Mislim, baš onako smo sami napravili ne samo za studente ekonomskog fakulteta, već za sve studente iz Beograda. Glavni cilj je da se napravi, ako se ne varam, ta konekcija između studenta i firmi, da se tu uspostavi taj neki prvi kontakt do koga je uglavnom jako teško doći. Tako je, ali jeste. Čak i nama teško doći do same kompanije i do predstavnika HR. Da ih pozovete na sajam, jel da? Tako je, jeste. A verujem da je još mnogo teže i čak imamo neke kontakte, a teže je doći kao jedan student koji traži posao. I morate iskoristiti tih 5 minuta na pravi način. Ja kažem, to je naša neka parola, ponesite CV sutra,
ali ponesete i dobru energiju, to je vaših 5 minuta. Lepo se obucite. Lepo se obucite. Jeste, važno je sve. Nemojte ono, ruke u džepove, nemojte misliti da ste vi tu zbog njih. Jeste, ali vi morate imati dobar pristup. Kažu, prvi utisak se stiče nekih, ja mislim, 15-18 sekundi. Tako da je, i teško se menja. Tako, ako steknu loš utisak, teško će promeniti. Dakle, imate 15 sekundi da se dobro predstavite, inače šta da se radi, više sreće drugi put, jel da? E sad, koliko je tu teško napraviti paralelu, da li biti previše ljubazan, da li biti odmeren, mislim, odmerenost, ajde, umerenost u svemu, pa pretpostavljam i u nastupu te vrste. Ali, da li ljudi treba da procene ko stoji zapravo preko puta njih, mislim na poslodavca, pa da na osnovu njihove sobstvene procene, ukoliko imaju dobru intuiciju, da se tako postave ili da generalno budu ono što jesu, pa? Sve zavisi od posla. Nije isto ako tražite posao u nekom hotelu. Dobro. I nije isto... To budete ljubazni. Pa, baš tako. I smejte se. I smejte se. I nije isto kada tražite posao u revizorskoj kući ili u marketing agenciji. Ako hoćete u marketing agenciji da se bavite kreativom, pokažite i na samom tom razgovoru da ste kreativni. Budite kreativni u razgovoru. Ako hoćete da radite u računovodstvu, mora postojati doza ozbiljnosti. Prosto, zaista to sve zavisi od posla, ali sam CV zavisi od posla za koji konkurišete. Znači, prilagodite CV. Svakako, oni koji nemaju mnogo iskustva, neka stave sve što su radili, da li su to promocije, da li je to volontiranje, znači sve. Jako važna stvar, izvinjam se što vas prekidam, da se stvari nazivaju pravim imenom. Ako ste radili, ne znam, evo, pomenuli ste promocije, pa kao promoter nečega, nemojte nazivati to menadžeru i tako, na to sam mislila. Baš tako, to imali smo da su ono, u jednom CV-u bi stajalo od srednje škole, direktor, da kažem, preduzeća svojih roditelja. Mislim, to je malo onako detinjasto, moram tako da kažem. Jasno, jasno. Dobro, evo, nama je ostalo toliko vremena, nije nam ostalo vremena, ali u svakom slučaju, evo, da vam se zahvalim što ste pre svega došli na našu televiziju i da posjetimo još jednom 10. maja od 10 do 18 časova. Svi su pozvani? Svi su pozvani, naravno, samo neka ponesu svoj CV, studentski grad, bit će na otvorenom, ukoliko nije... Treba da ponesu indeks? Ne, samo biograf. Dobro, hvala Miloše na izdvojeno vremena. Poštovani gledalci, u nastavku slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se veoma brzo.